Naši radnici 1. maja imaju velike problema oko nepovezanog radnog staža, neuplaćenih PIO doprinosa. To će se uraditi kada se završi stečajni postupak. Dobro. Advokat Slaviša Stamenović je rekao radnicima da za 400 radnika 1. maja koji imaju potraživanja po sudskim presudama za period 2008-2011. Privredni kriminal je naredio da 1. maj uplati reguliše PIO doprinosa, zarade, ni danas kroz M8 obrazac u fondu PIO ovo nije regulisano. No, ja kažem, na taj odgovor treba da daju oni... Uputite me gde dalje? Taj odgovor treba da daju oni koji su to vreme bili na čelu 1. maja, koji su bili direktori, ali ja znam ko je tada bio na čelu 1. maja, znači stečajni postupak je otvoren tek 2015, znači 2008, 2009, 2010, tu je još uvek radi. Da li može fond PIO nešto da kaže? Imali smo prilike da kontaktiramo sa fondom PIO u vezi Ahamure. Ahamura je zaključen stečaj u avgustu prošle godine i tu isto postoje prepreke po broju odobrenja plaćanja u poreskoj upravi. Dok se porezi ne izmire, dok poresko ne uzme svoje potraživanja, ništa se ne prosleđuje fondu PIO.